I gdje ste bre ljudi? Ovdje vali i danas je obaveštajni klip. Imam tužne vesti za sve vas. Hvala vam svima na 7 suba ili subscribera. Najbolji ste. Hvala vam od srca. Ako pozvat ću neke, napisat ću možda na YouTube-u, na zadnjem klipu, da u koliko sati počinje jedan rad, ja ću snimati na više, pozvat ću 3-4 ljudi, možda i neki. Ako imate Skype, možete da me pozovete. Skype vam je u opisu videa ili Facebook. Moj Facebook imate isto. Ako ne možete da nađete, onda ali ja vam želim sreću u tome. I hvala vam na 7 suba. Samo to mogu da kažem. Pozvat ću neke. Moću da napisam na Google kao nešto. Na Google Plus. Pa vi možda možete, ajde, na primjer, evo ovaj futbal. Koliko mi bač? Jesi ti u full ironu, bre? Ko je ovo? I bez, bre. Ja ću da budem make. Ajde, zašto ja ne mogu? Ajde, Apple. Što ja nisam u Apple-u? Evo ovo, Ice Prison, evo ti. I hvala svima. To mogu kazat. Pozvat ću neke i vidimo se danas. I to je bilo to danas je pismo, danas ste uživali. Ćao svima. Ćao.